Evo. Siromašni smo normalno. Kako? Sin mi ne radi, tri deca, oni dva, pet. Sa dva leba mogli da pomine. Ajde, kaži. Možli ti da pomineš? Ne mogu. Da li ste zadovoljni uslugama koje pruža narodna kuhinja? Kako da smo zadovoljni sa ovoj jedenje, nismo uopšte zadovoljni. Šta nam daju? Meso nema! Nema. Pa nema meso, vi jedete meso, mi ne dajemo. Ste zadovoljni? Pa za nešto je svakad, da je mene manička penzija zadovoljna. I ti hoćeš... Pa svakad, nema meso ko ima uzimaš. Koliko su vaše mesečne primanja, od čega živite? Pa ja sam sama razvesa od muža, ovo je oko 12.000 imam, ali razvesa od muža i treba i stan da platim, ne mi neko primi, ja nemam ni gdje sam. Da li pokušavate da radite privatno? Pa ne mogu da robotim, bolesna sam, operisana sam glavu do 87. godine, dva imala sam potres mozga. I opet dva puta sam operisana glava i sad ne mogu. 10.000 porodična penzija su uprosine, bio je na ratištu, nema posao, koliko dođu toliko koji. Ovi obroci dobro dođu, jel? Pa, dobro dođu kad se nema. Drugo, šta da kažem, ništa. Ajde, vi mi reci. Ajde, Danice, priđi nešto. Pa. Ja imam dve ćerke, ne rade, na jednu penziju smo svi četvorica. Starija ćerka tu prima, pomoć prima i ona prima to, taj obrok. Kako se osjećate kad dođete ovde? Da li vas onako pomalo stid? Onako? Jest. Nije lako, jest? Jest. Ali mora se? Mora se.